Koliko će strpljenja biti potrebno dok Beograd od grada za automobila postane grad za ljude? Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, je gost Beogradske hronike. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dakle, juče je najavljeno da će radovi na trgu trajati nešto kraće nego što je planirano. Šta je to što će ih ubrzati? Pa ne nešto kraće, trajaće skoro 2,5 meseca kraće. Znači, trebalo je radovi na trgu Republike da budu gotovi 15. novembra. Ja sam zajedno sa Direkcijom za građevinsko zemljište poslednjih dana imao nekoliko sastanaka sa izvođačem i projektantom. Pronašli smo rešenje kako bi ti radovi mogli da se ubrzaju. Štraba kompanija austrijska koja sređuje, odnosno uređuje trg Republike, radit će do 23 sata svakog dana pod reflektorima i na taj način ćemo radove završiti 1. septembra. Naša ideja, odnosno učinit ćemo sve, da 1. septembra budu gotovi radovi u Karađorđevoj ulici, odnosno da bude puštena Karađorđeva ulica, da bude pušten Topličin venac, znači svi radovi da budu gotovi na Topličinom vencu, kao i da bude pušten trg Republike. Naravno, ukoliko kao danas se desilo da je predsednik opštine Stari grad Marko Bastać sa svojim huliganima upao na gradilište i nekoliko sati sprečavao radnike da rade, može se desiti zbog Bastaća i njegovih nalogodavaca, recimo kasne radovi, ali oni to treba da objasne Beograđanima. Naš posao kao skupštine grada, mi smo pre 4 godine raspisali tender za uređenje velikih gradskih skverova, to je trg Nikole Pašića, trg Republike. Trg Republike jednostavno zaslužuje da bude uređen kao centralni gradski trg. Izgleda će onako kako treba da izgleda centralni trg u jednoj velikoj evropskoj prestonici, a 1. septembar je zaista, kako kažem, možda pravi rok da se to završi, iz prostog razloga što sada počinje školska godina, prelazimo na onaj red vožnje gde ima više autobusa. Dobro, jeste, ali sad smo u tom redu vožnje kada ima više autobusa. Čekajte da vratim još malo na početak ovog. S jedne strane, realno gledano, u Beogradu se nikada više nije gradilo nego što se gradi sada. To je lepo što ste priznali. A s druge, pa ne, ali to je realno. Pošto ne priznaje se često. Ali za druge strane, ima dosta onih koji se ne slažu sa tim. Koliko tu i sa jedne i sa druge strane ima politike? Nema puno koji se ne slažu sa tim. Čekajte, samo da vam postavim pitanje do kraja. Koliko sa jedne i sa druge strane tu ima politike? I koliko su uopšte, ko tu misli na Beograđane, na nas? Ima mnogo politike. Ali ajmo prvo, hvala vam što ste rekli da se u Beogradu nikad više nije gradilo, jer zaista se u Beogradu nikad više nije gradilo. Ja sam srećan što sam deo gradske vlasti koje uređuje Beograd. Naša politika jeste da se Beograd uredi. Beograd zaslužuje da bude uređen grad. Kad kažem uređen grad, mislim i na nove skverove, i na uređene ulice, i na rekonstruisane fasade. Možete sada vidite Brankovom, kad krenete prema Novom Beogradu s desne strane, da sve fasade radimo. Sledeće godine ćemo raditi na drugu stranu fasada. Radili smo pre toga stari zgrad. U ovom trenutku radimo 70 fasada u Zemunu. Znači, zaista u Beogradu se puno radi, jer mi, ja zaista smatram, i ljudi koji rade sa mnom, i mi svi u gradskoj skupštini, od gradonačelnika pa do svih nas, smatramo da ovaj grad treba da bude uređen i da Beograđani to zaslužuju. Što se tiče priče o radovima, tu nema, to zaista nema veze sa građanima. A je li moralo baš sve u isto vreme, u centru? Da kažem, da su ovi pre nas nešto malo više radili, mi ne bismo ovoliko morali da radimo. Da ove što šalje huligane, da sad ne pominje ime, da vas ne tuže, je li tako? Što šalje huligane... A ne, mene, vaše. Mene, ja nemam problem nikakav. Znači, da Dragan Đilas nije radio nešto kao bivši gradonačelnik, onda bismo mi manje radili. Dobro, ali vi sigurno radite neku analizu, sad to nema veze s Đilasom, nego ima veze sa analizom Sarovca. Da su oni uredili trg Republike, mi ne bismo morali da ga uređujemo. Da su oni sređivali fasade, mi ne bismo morali da sređujemo. Da su oni uradili Savski trg, mi ne bismo morali da sređujemo. Pošto oni radili ništa, nisu osim tamo gde mogu da uzmu pare, onda mi sad sređujemo grad. Prema tome, mi radimo onim tempom koji je važan da se Beograd uredi, kako se koji projekat završi, pošto nijedan projekat ne nastaje od juče, nego tu treba nekoliko godina, prolazite neke konkurse, pa birate rešenja, pa donosite odluke, pa pravite projekte, pa to sve traje. Znači, mi zaista želimo da ovaj grad bude uređen i svako od nas koji je gradske uprave ima san da ostane zapamćen po tome što će ovaj grad biti uređen. Ja razumem da postoje ljudi koji misle da je haos bolji od urednog grada, da većina građana Beograda ne misli da je tako i to su pokazali pre godinu dana na izborima. Dobro, a šta će da... Tako da ti koji se bune, to je čista politika. Nažalost, to je jedna, kao kažem, agresivna manjina koja misli da može da maltretira i teroriše većinu građana Beograda. A čekajte, da vas pitam ja za nas obične smrtnike. Nas isto uveći... Pa da, ja sam običan smrtnik koji se kreće ulicama ovog grada, kao i svi ostali. Dakle, šta da rade Beograđani dok Beograd ne postane grad po njihovoj meri? U smislu, dok ne dođemo do tog 1. septembra, pa ne otvorimo bar većinske te ulice, trgove i sve ostalo. Kako da se snalazimo? U Beogradu će se graditi i posle 1. septembra. Pa dobro znamo, valjda neće ovo liko. Će se graditi i naredne godine, jer Beograd, kao što sam rekao, će se uređivati. Mi ove godine radimo zaista veliki broj projekata. Radimo rekonstrukciju kompletne ulice od Rooseveltove do Beogradske tvrđave. Radit ćemo sledeće godine Kneza Miloša, ove godine ćemo raditi trotoare. Znači, sledeće godine će nas čekati uređenje Kneza Miloša. Radimo gondolu, radimo... Gondola. Pričat ćemo o gondoli. Pa čekajte, ali moram da... A samo da vam kažem šta se
sve radimo. Pričat ćemo godinu, ne bilite, ja sam došla da odgovorim na svako pitanje. Pa to problem, znamo, nemamo toliko vremena. Pa možete, pasarela od Beogradske tvrđave do Save. Jeste čuli za referendum za gondolu? Savski trg. Referendum za gondolu? A ko to predlaže? Pa ja sam čula da se predlaže referendum. Predlaže onaj predsednik opštine što je, dok je bio sa Đilasom, što je bio sa Đilasom, nije raspisio referendum za propale kontejnere. Pa mogo je Bastać zajedno sa Đilasom da raspiše referendum da pita građane da li građani Beograda žele da oni ugrade propale kontejnere i potroše 10 miliona evra, a ti kontejneri raspadnu. Pa kad su posekli 500 platana u bulevaru, tad nisu pravili referendum. A što se tiče gondole, ta odluka je doneta, bila je na javnoj raspravi, svi su imali priliku na javnoj raspravi da kažu šta žele. Niko ništa nije rekao, nijedno referentno udruženje se nije javilo. Taj projekat će biti sproveden kao i pasarela, jer Beogradska tvrđa će imati gondolu isto onako kao što imaju drugi veliki gradovi u svetu. Recimo, u ovom trenutku se u Jerusalimu radi gondola, koja završava kod zida plača, ide preko cijelog čitavog starog grada. Samo mi nemojte reći da ja mislim da je Jerusalimska tvrđa malo starija i značajnija u svetskoj istoriji od Beogradske tvrđave. Pa recimo, u Salzburgu imate gondolu koja je tvrđava pod zaštitom UNESCO, jedna od najvećih evropskih tvrđava koja direktno ide u tvrđavu. Da ne pričamo o tvrđavi u Koblencu, koja je takođe pod zaštitom UNESCO, za razliku od Beogradske tvrđave koja još uvek nije pod zaštitom UNESCO, zato što ovi pre nas nisu bili u stanju da sklone vojne objekte sa tvrđave, pa nisu ni stavili tu tvrđavu pod zaštitom. Da ne pričam o Masadi, o čuvenoj tvrđavi koja ima veoma veliko značenje u jevrejskoj istoriji, u kojoj direktno ide gondola u tvrđavu, koja je građena recimo 30-40 godina pre Hrista. Jasno mi je, gondola stoji i nećete odustati nikako, to sam shvatila. Znači, gondola je takođe projekat koji će povezati Novi Beograd i Stari Beograd, kao što ćemo na Beogradskoj tvrđavi urediti veliko stepenište, rekonstruisati Pobednika, rekonstruisati Sahat Kulu, sledeće godine početi da radimo Cvijetu Zuzorić, kao smo prošle godine uredili malo stepenište, kao što smo uredili Dama Dali Pašino Turbe, kao smo uredili Česmo Mehmed Paše Sokolovića, jer ja mislim da su u poslednjih decenija nije toliko uređivala Beograd. Ali hajde da ispričate jednu stvar. Nisu videli, Beograđani nisu videli te fotografije. Da pričamo malo o ovim trgovima. Jedan meni onako posebno, prvo ste mi ga pokazali, to je 8 trgova, je li tako? Jeste. Mi ćemo raspisati do kraja sledeće nedelje konkurs za rekonstrukciju 8 skverova. To su skverovi, nisu to veliki trgovi na teritoriji grada. Jedan je Dragan Nikolić. Jedan će biti, moram to, eto ću vam ekskluzivno reći, pošto su to većina građana glasala u opštini, to je ovaj skver. To je skver na uglu Cara Nikolaja i Mileševske ulice. To je skver koji sada, koji će biti pretvoren u, to je jedan od tih 8 skverova. I skulptura će biti obraz uz obraz? Da, i naša ideja je da tu raspišemo konkurs i napravi skulptura obraz uz obraz, da tu bude skulptura koja će predstaviti i Milenu Dravić i Dragana Nikolića. Milena Dravić, nažalost, ne može još uvek da dobije skver zato što treba da prođe 3 godine od smrti. Dragan Nikolić može, ali pošto njih dvoje ne treba razdvajati, kao što nisu bili razdvojeni tokom života, ne treba ih razdvajati ni sada, oni treba da budu zajedno. Ja mislim da to je jedan od prelepih skverova. Uradit ćemo skver na ugu Tadošća Košćuškog i Strahinjića Bana, uradit ćemo skver na ugu Njegoševa i Maksima Gorkog, to je tamo kod Kalinić pijace, uradit ćemo skver na uglu Balkanske i Gavrila Principa. Ako sećate na stara, to je bio onaj kiosk koji je stajao 100 godina tamo, sad smo sredili Balkansku ulicu. Zatim ona ulica Milovana Milovanića što vodi pored hotela Astorija dole prema sada Novom Savskom trgu, ona će biti uređena. Ovo što vidite, recimo ulica Kraljevića Marka koja će biti preuređena, koja će postati pešačka zona. Zatim Palilsku pijacu. Kad počinju ove rade? Mi raspisujemo tender, ovo je inače Topličan venac, novi park, to će biti gotovo do 1. septembra. Ovi radovi, tender se raspisuje za projektovanje i izvođenje, negde su projekti pri kraju, negde nisu, odnosno negde je lakše završiti, negde ne. U svakom slučaju, svi ovi skverovi, računajući skver na uglu Birčanova i Bulevara Oslobođenja i Palilsku pijacu koja je ovde pored vas, koja kao što vidite napreduje, i sve ove ulice okolo Palilske pijace će biti uređene, to će biti gotovo recimo do proleća sledeće godine. Imaćemo novih 8 uređeni skverov na teritoriji grada Beograd. Znate, smo sad uredili na deo Strahinjića Bana od Francuske prema Skadarskoj ulici i na taj način pokazujemo koliko volimo i koliko nam je stalo do Beograda. Ja sam ponosan što ovoliko radimo za grad, a žao mi je što moramo ovoliko da radimo jer ovi pre nas nisu radili ništa, pa moramo da radimo više. To vam je tako. Dobro, ne propustite ni jednu priliku da vas pitam nešto. Ovo je sad privatno. Sve možete da pitate. Šta je najteže u poslu zamenika gradonačelnika? Šta vama najteže pada?
posao zamenika gradonačelnika je kao i posao gradskog menadžera. Ceo dan provodite u sinhronizaciji, različitih... A je, znate i da ste dežurni, pa da ne kažem šta do kraja. Različite... Da vas krive za neke stvari, pa se naljute na vas, pa komentariš. Da vam kažem, svaki građan ima prava da se ljuti. Ovo je veliki grad, dešavaju se i greške, kao radi i greši. Ja se trudim da u razgovoru sa građanima ispravim greške koje se desa. I ja to potpuno razumem. Uvek sam spreman da saslušam građane. Često od građana čujem neke stvari za koje nisam saznao i koje su mi zaista korisne da radim. Tako da se ja ne ljutim na kritike, ja zaista želim da pričam sa ljudima. Ja verujem da ovaj grad može da bude uređen evropski grad. Mi smo od 90. godine propustili, jedno 10 godina koliko su trajale sankcije, propustili smo korak sa drugim gradima, do tad su napredali gradovi koji su bili za nas, i Budimpešta, i Bukurešt, i Sofija, i svi drugi gradovi, a Beograd je bio mnogo ispred njih pre 90. godine. Beograd sada hvata korak, poslednjih nekoliko godina. Beograd sada postaje uređen evropski grad. Pogledajte koliko ima turista, pogledajte kako uređujemo grad. Ja živim taj san i želim da Beograd bude takav. I mislim, drago mi je što jednostavno smo sada u situaciji da možemo da sprovodimo te projekte. Verujem da će jednog dana kad neko bude ocenjivao kako smo radili, ovaj deo istorije Beograda zvati jednim zlatnim delom razvoja Beograda, zlatnim delom istorije, kao što zovemo one 30. godine, između 30. i 40. godine, kad je Beograd postao jedna moderna evropska varoš, kad je prestigao Zagreb u broju stanovnika i svemu, kad je gradonačelnik bio Vlada Ilić, kad je zaista se Beograd razvijao. Sada se Beograd ponovo razvija, naravno da se ne radi... da se ponekad napravi neka greška. Naravno da jednostavno ne možete da rešite sve probleme odjednom. Ja zato molim građane za razumevanje, jer mi ovde pričamo o 21. veku, a istovremeno bio sam pre neki dan u Obrenovcu u selu Zvečka u kome gradimo kanalizaciju. I to vam je 19. vek. Odnosno, ajde kažemo, početak 20. veka. Slažem se. Znači, Beograd je pun kontrasta, ali moramo da razvijemo čitav naš grad i ja verujem da će to biti tako i da ćemo svi uživati u jednom lepom gradu, odnosno da neki naši potomci će imati manje problema nego što ih mi imamo danas. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vama.